Šidski bazeni su tokom leta izuzetno posećeni, a najviše od strane dece. Upravo iz tog razloga veliki se značaj pridaje bezbednosti dece na bazenu. Povodom toga razgovaramo sa vlasnikom šidskih bazena. Koliko se vodi računa o bezbednosti dece na bazenu i uopšte o bezbednosti? Pa mogu vam reći da vodimo dosta dobro računa o bazenu, zato što je ovde dosta rizično. Kupanje, skakanje, igranje, zabava i ostalo. Tako da mi imamo spasioce koji jako vode računa o bezbednosti i dece, a naravno stvari i odraslih ovde. Svake godine mi to praktikujemo, nađemo ozbiljne ljude koji se stručno i ozbiljno bave bezbednosti bazena i bezbednosti dece i uopšte posjetilaca bazena. Na koji način se ugrožava bezbednost na bazenu i na šta najviše moramo da obratimo pažnju? Bazen kao bazen je vrlo rizičan. Fin, interesantan, dobar za kupanje, dobar za rekreaciju. Međutim, to ne je samo kod nas, nego uopšte je to, postoji jedna opasnost od povreda. A najčešće se povredi kičma, zato što deca skaču, ne samo deca i odrasli. Skaču, ne vode računa, kliznu se i ostalo. Tako da naši spasioci, naravno i redari, vode strogo računa da zaštitimo tu decu, naravno i posetioci. Da li postoje određena pravila? Kako da ne? To je opšta pravila kao i svud na bazenima, ne samo kod nas. Prolaz kroz dezobarijedu znači da se zaštiti voda, a naravno stvar i posetioci, tuširanje i to je naravno obavezno. Da li se voda redovno kontroliše? Mi vodu interno kontrolišemo svaki dan i to nekoliko puta. A imamo i ozbiljnu kontrolu, ozbiljniju, malo drastičniju, koju nam radi Zavod iz Mitrovice. Zavod za zaštitu zdravlja. Iz Mitrovice ona nam dolaze jednom mjesečno i kontrolišu vodu kako u bazenu, tako i za piće i sve ostalo. I higijenu, svu higijenu ovdje na bazenu. Da vam samo kažem i to, nikad nismo imali problema ni sa vodom, naravno ni sa higijenom, ni sa ostalim ovdje. Svi su uslovi sad dovoljeni. Hvala vam na razgovoru. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.